Pre više od deceniju Društvo za cerebralnu i dečiju paralizu obezbedilo je sopstveni objekat koji služi za okupljanje i mnogobrojne aktivnosti svojih članova. Vreme pandemije uskratilo je članovima ove organizacije preko potrebna druženja. Ovo udruženje postoji, mora da postoji i mi se trudimo da i u ovo vreme korone, bar ono što možemo da učinimo, bar taj savjetodavni rad ili bilo šta drugo ako je nekome nešto urgentno, postojimo. Udruženje, znači kada ima radionica, tada se okupljaju naši članovi, kada nema radionica, pošto nemamo ni jednog zaposlenog, nemamo ni stručno osoblje, znači mi opstajemo preko tih likovnih slikarskih radionica i onoga što možemo da dobijemo od Saveza, Ministarstva kulture, zatim to su bile dve radionice koje su se odradile prošle godine. Ove godine se nadamo da će ih biti više, ukoliko to vreme, uslovi i ova pandemija dozvoli. Znači, jako veliki pritisak smo izvršili na opštinu Požega u pregovorima, razgovorima. Mi smo osvestili malo i članove Skupštine opštine Požega, članove veća, da znaju da u vreme pandemije našim članovima je tri puta teže nego zdravim ljudima. Prvo zato što su to uglavnom socijalno ugroženi ljudi i onda iz nemaštine i nemogućnosti oni nemaju mogućnost da se kreću. I u normalnim uslovima njihove kretanja i njihove prisutnosti u javnom životu su jako ograničene. Tako da mi se trudimo da apelujemo da oni postoje, da se ne radi ta diskriminacija. U jako malo javnih ustanova invalidi mogu da uđu. Znači, to se radi sporadično. Ljudi se poneki osveste pa se potrude malo pa se onda sete da ti ljudi postoje. A ono što je glavni problem bio koji sam ja primetila, pošto ja imam dete sa smetnjama u razvoju, da Skupština opštine Požega u svom statutu vidi samo radni invalidi. Ona ne vidi rođene invalide. Rođeni invalid ne može postati nikad radni invalid, invalid rada. Ovaj vremenski period društvo je iskoristilo za dobijanje licence. Kad bi dobili licencu, to je uslov da mi možemo uposliti i zaposliti neke stručne ljude. Znači, ovde mora da radi stručan čovek, specijalni vaspitač, defektolog, logoped, vaspitač, neuropsihijatar, šta god od te struke koji prepoznaje te probleme koji je to imao na fakultetu, koji je to proučavao, izučavao. Znači, dolazi u obzir da to udruženje bude otvoreno preko celog dana, bar kao klub. Ono ne može biti licencirano za dnevni boravak, to su ogromni uslovi, to je dosta veći prostor i mi nemamo uslova za to, ali možemo ga otvoriti kao klub. Prosto, svi naši članovi koji nemaju mogućnost da uđu u neki kafić ili bioskop, pozorište, biblioteku, znači prosto dođu ovde. Tu će naći neki svoj krug ljudi i onda bi ta deca iz srednjih škola volontirala, imala gde da dođu. Znači, to bi bilo višestruko značajno. Zato sam i apelovala na opštinu Požega i oni su sad to konačno opredelili, hvala im. Znači, tih 500.000 amandmanom su opredelili za licenciranje udruženja. Naravno, mi smo podneli i projekat javnog interesa na koji očekujemo odgovor. Očekujemo odgovor i od Saveza, očekujemo odgovor iz Ministarstva pravde, iz Ministarstva kulture i informisanja. Međutim, u ovim uslovima to ide sve usporeno. Znači, ja ne očekujem da će ovo udruženje pre aprila uopšte biti otvoreno, jer ne stižu sredstva. Kad nemamo sredstava, mi ne možemo da funkcionišemo. U proteklom periodu članovi društva imali su pomoć stručnih lica, pedagoga i psihologa, ali je za svakodnevni rad potrebno uposliti bar jednu osobu u stalnom radnom odnosu. Društvo ima svakodnevne materijalne obaveze, a pojedini privatnici znatno pomažu njegov rad. Ovo udruženje, kao i svaka kuća, mora platiti obaveze ogreva, prevoza, struje, interneta, telefona i tako dalje. To jednostavno mora da se ne bi blokirali i zatvorili skroz. Znači, opstajemo onako kako možemo i kako moramo. A ako bude više ljudi ovde uposleno i više ljudi radilo, znači to neće spasti knjiga onda na dva slova. Biće više ljudi, više ideja, više projekata. Za sada radimo ono što možemo, što znamo, što umemo.
i tako se borimo. Znači, svaki invalid ponaosob ima neki svoj problem. Mi ne možemo rešiti sve probleme, ali možemo pomoći ono što trenutno nam se pruži prilika. Znači, svaku priliku iskoristimo ako neko od naših privrednika može nešto da uradi za invalide, on to odradi. Ali tog momenta kad je to potrebno i to se desi u datom momentu i datom trenutku, počev od tih invalid rampi ili nekih kolica ili ovog ili onog, ljudi to prepoznaju. Naši privrednici, ja moram da pomenem i Princ i prehranu i Čikarić, zatim i neke male privrednike koji svojim onoliko koliko mogu pruže, to je jako značajno. Društvo za cerebralnu i dečiju paralizu u Požegi beleži porast broja članova i u ovom trenutku okuplja 103 osobe. Trenutno u udruženju nema aktivnosti, a koliko će ih biti u nastavku godine zavisi od rezultata konkursa na koje su poslali svoje projekte. Predsjednica udruženja kaže da očekuju pozitivne odgovore i od lokalne samouprave, ali i od Saveza za dečiju i cerebralnu paralizu Srbije.